Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primio stočkom i naručite naču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odmah! Pozdrav, cijel su prodavaši u novi Brawl Stars video, nismo igrali dugo Brawl Stars, šta ima novo u šopu? Ništa, bukvalno, ovi skinovi krljavi, skupi ko đavo, koji će mi đavo, skupi ko đavo, a koji će mi đavo. Krov naš, još malo krove, strpi se, još malo nam je dostaje, uskoro si moj. Ali šta ima novo, ima novo da smo skupili dosta star poena, Sandika, 500 trofeja za gospodina Sandija, 6000 osta, znači bam, još par brolera, još ovaj koji event ovo, ovaj novi za 4 sata, koliko smo skupili ti govana, čekaj da im, vidi da ću dobiti opet neki 500, evo imam 500, znači sa 500 se dobija koliko, kako se to gleda, powerplay, 500 daje, 450, ma bit će jedno 600, i lagano, bit će uskoro, ali ajde imamo Sandika 500 trofeja, daj malo da ga zaigramo, daj malo da ga zarolamo, da imamo kakvi smo sa 500 trofeja, kakvi smo sa gospodinem Čeka Sandijem, 40.200 trofeja, uskoro smo taj maksimum, uskoro smo prešli igru, tako da bukvalno još dva brolera da igramo ono na 500 trofeja, i to je to, kraj, game over, gotova igra, ovog mogu da ubijemo, mogu i da pobegnem, tako da ću ono lagano. Lagano ću vam se ušetam do sefa i da ga napadam. Idemo koliko štete pravimo, pravim ko oni, oni prave više, ali će ovima učinu da ih poubijaju. Da ubijate ikog, vi ili se zezate. Dobro, ovako malo udaramo, malo oni udaraju mene. Ovaj me traži, 1, 2, dobro. 3, dobar, nije tako dobar. Če Dumrovića strada. Pa baš neće. Okej, pao je. Ja beš imam ovu luju, ovako ćemo bacimo, paf. Ovaj sada me traži. 100%, aha, aha, jesi tu, zdravo, sad će ga ubijem, sad će ga ubijem. Ne mogu bojicu da ju ubijem, ne mogu baš bojicu. Opa, ovog smo udarili. Ubio me, ali sam ostavio oluju, koliko smo štete, nula štete, druže. Ova je jako loš lik, on brani umjesto da napada, druže, ne možeš ti da braniš, ti si smrda mali, mudica. Znači, mudo malo si jedno, ne možeš ništa ti da braniš, brate. Gde ću ti da idem, pita me razvali, brate. Dobro, ono smo rokali. Ovog ćemo načeti, bacimo lujicu, ova sad ide pravo do damage da pravi, 1, 2, 3, bravo, još jedan, pao, idite pravi štetu, oj ne, ne vredi, oj ne pravi štetu, gotovo izgubili smo, nema spasa, apsolutno nam nema spasa, on lig, brate, samo gađa njih, ima što gađa set, ovog ću dubijem, ja se nadam, možda i hoću, možda i hoću, vidi, vidi me se nadam. Ono je tamo, rok, 100%, bam, dobro, pao si. Jel pravi štetu, liče? Jel ovaj umro, jesi? Ne pravi štetu, ništa, nije pogodio jednom. Ima najveći range. Mogu da verujem što radi lik. Ovo sam failo, najstrasniji, sad ću gotovi smo, kraj, kraj, ovo je kraj. Nije kraj, jesi kraj. Dobro. Kraj, kraj, gotovo. A možda i nije, čak gdje ima, John je ubio. Ne, ne, ubit će on nas. Nula, kraj. Aaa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 
i to je to. Kad ne znaš karaktera, ljudi ono samo igraju razne stvari. To se baš vidi kad ja recimo uzmem nekog brolera s kojim nemam 500 trofeja. Či recimo nekog ne igram često. Recimo Mortisa. Znači evo ja sam s njim onaj pobedio 100 godina, znači, vjerovatno. Ali dobro, ajde, nema veze. Hajde smo failovali, idemo showdown malo solo, da ih poderemo, da ih izderemo, da im pokažemo kako se to radi. Vidio ovde šta je kutija, ali ja ne mogu tu da stignem brzo, mogu samo polako stignem. Da li se rizikujemo pa da idemo? Ajde, probat ćemo, ajde. Tako ide život, jedno se živi. Ajde, idemo za content. Ajde, vidimo. Ovaj me gađa. Druže, ništa nisam uradio. Ubit ćemo, naravno. Neće. Koliko sam ja uzao? 2, on 3. Aaaa, majko. Drž ga, udri njega, pogodi ga jednom. Ovaj, pogodit ću ga ja. On je pobjegao gore, hoću njega, on ima 3. Si ga pogodio, šta mu radiš? Ništa mu nisi uradio, ne mogu da verujem koji si seljak. Koji si glupander, aj pucaj ga. Bravo. To, moje. Drž ga, stiž ga. Drž ga. A, hoću ga stići, neću. Fuck, on se nahilo da je njega stignem, ne vredi. Kakav je ovo zvuk, šta je ovo bilo? Ovo ću ja pokupiti, hvala.
Dobro. Što ga on nije pogodilo ova raketa? Fuck, ne! Ne! Koji sam nesrećnik, brate. Znači, vijam onom tamo 300 godina i ovaj dođe tako odjednom i ubije me. Sranje. Jesu pradile vesti? Pradili su malo sutra, inače vesti ne rade. Ni u aplikaciji, na telefonu, ni... Ovdje mi ne rade. Šta ćemo još da failujemo? Šta još? Ili možeš nešto da failujemo? Ne možemo mi. Šta jedan duo da palimo? Znači, od kad igram zubu, Brawl Stars mi apsolutno... Ne, nije zanimljiv, nego nemam šta da radim, brate. Ove brolere što volim sam digao na 500. Ove što ne volim, ne mogu da digam na 500 jer ne znam da ih igram. I jednako se nerviram u Brawl Starsu. A ovdje baš nisam imao sreće. Znači, vidio sam onog najjačeg lika da gubio. Nisam vidio neke bednike, nego najjačeg lika. I na kraju nisam imao sreće, ono mi zotelo i to je to. Ali aj, šta da se radi. Biće bolje, sad imamo krova. Tommy će pohida, bravo Tommy. Evo ga. Ajmo Tommy. Su na sredini ili se bio? Bravo Tommy, tvoje. Bravo Tommy. Tommy, kaj si živ? Umro Tommy! Moram i ja da begam. Moram i ja da begam. Da ne stradamo, da ne izgubimo prvi. Idemo ovog dubima, ima šest. Tommy, upadaj! Naš... Ovog... Mini ga napao. Tako je, Tommy! Ništa nisi uradio, ali nema veze, ni ne trebaš mi. Šta radi Tommy? Boga pitaj šta ovaj radi li. A ovog ću da ubijem. Dobro, možda ne igra. Možda ipak i oću. Oću, evo ga Tommy. To, Tommy! Ovo je malo glup. A će da umre. To, Tommy! Bravo, ništa nisi uradio, ali nema veze. 13 imamo ovih govana. Desu, ovom ćemo da uđemo u maglu, magmu i to je to. Evo ga Tommy, za tebe. Bravo Tommy, bravo. Bravo legenda. Aha, aha, šta te čeka? Bam, bam! To je to, ovo sam izdeminirao. I bez Tommy-a i sa Tommy-em. Otkino. Otkino. Bravo, vratili smo se na 500 trofeja. Uhu, juhu, kako kaže Sandy. Uhu. Kaži nešto Sandy. Kako on nešto kaže? Kad ga izaberemo, ali tako? So tired. Šta još nismo osvojili? Ajde provamo ovo. Take 2. Runda 2. Round 2. Fight. Ajde vidimo. Ajde Sandy, brate, možete to. A ja treba da ih ubijam u stvari, ne da napadam jer imam jako jedan damage. To je možda bila moja greška. Više bi štete napravili da sam ja... A ovo je AFK. Pa dobro, nema veze. Možemo i 2 na 3. Ovo mogu da ubijem ko glupana. Ko glupana običnog, dobro, bravo. Ovog isto. Dobro, eto, dvojicom sam ubio, jel dosta? Jel dobro? Jel njima neki AFK? Pa Shelly baš nije raspoložena za bitku. Mi smo se sakrili, sad polako. Bravo, Bule, cepaj. Zbogom, ovo je tako, imaš očišćen prostor. Možda biješ, da cepaš, da klepaš. Bravo, Bule, legendo. Odlično. Pa. Ja ubio dvojicu na startu i to je to, odmah su izgubili motivaciju. Ovo je dobio start playera sada što je napravio više štete na sebe. Al' dobro, aj nekamo. Neka, neki on nešto dobije, pa red je, pa dobro. Aj, ne mogu sve ja, ah, polako. Šta jedno mi je ostalo, šta možda odigramo? Big Game, Lone Star, Bro Ball, Game Grab. Daj jedan Bro Ball da odigramo za kraj, da dam malo golova, ajde. Aj malo golova da dam, ajde. Ovi su svi teški, boga mi zubiti. Ajde vidimo kako ćemo se provučiti tu. Oni ne kreću, dobro, ja ću onda ovako. Da izranjavam ovoga. Sad ću uzim loptu. Osklonit ću je na stranu. Bravo. Ovo ćemo da ranimo. Ubacimo nam dim. Da nas ne vide. Šutno sam slučajno, nisam namjerno. Malo sam failao, dobro. Ovog vijamo, jurimo, pravimo mu štetu. Bravo, bravo, sad ste u dimu, ne vide vas, ubi ga Shelly. Bravo, nisi morala pucaš ulti, super, ali dobro, ajde, nema veze. Imate dim, idete u magli, ne može više niko da vas nađe, da vas pronađe, da vas otkrije. Gde ste? No, idi goj, op, op, 1, 2, 3, okej. Moći nešto pokušam tu ovu slabo. Op, dvojicu ubio jednim udarcem, bam! Nećeš ih vidjeti, kako dolaze. Dao je gol! Aaaa, brate, izgubit ćemo ovu 100%, dvojicu mogu glupava. Iako ja ubijem dvojicu, idem udarcem. A,
Aaaa, skočio je na mene, ne mogu da ga ubiju. Išao, sad će ovdje umri. Ovo će da go, evo ga go. Milijardu posto. Carini, carini, znači nema komentara. Carine jedno. Kraljevi, to je to. 500 trofeja na Sandyu, dosta, taman koliko treba. Koji sljedeći broj na koga dižemo 500 trofeja, pišite u komentar. Vidimo se u sljedećem klipu, budite dobri, neke vam za srećom i ćao! Naručite najjaču majicu, ali najjaču, ubedljivo najjaču, svetleću majicu na linku ispod suprivnog.com ili kupite na Gamescom festivalu ako dolazite. Ceo vikend moćete da kupite najjača majica na svetu, Brawl Stars majica. Vidimo se uskoro, budite dobri. Ćao! Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka suprivnog.com i naručite najjaču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute, odmah!